Ekipa danas stigla je u Tivat, gdje ćemo posjetiti Stanku Popović, dobitnicu stana u nagradnoj igri Dan ti poklanja stan i vaučere da ga opremiš sam, koju godinama organizuju dnevne novine Dan. Osim nekretnine, gospođa Popović dobila je i vaučer u vrijednosti od 4.500 eura za opremanje stana. Nalazimo se ispred zgrade u kojoj stanuje gospođa Popović. Čućete koliko je obradovala vijest da je upravo ona dobitnica super premije u nagradnoj igri Dana, sa kim je prvo podijelila tu vijest i šta je poručila našim čitaocima. Zahvaljujem Danu, ne znam po koliko puta, baš su me usrećili. Hvala vama što ste naši vjerni čitaoci. Hvala. I uljepšali su mi život. Kada je zazvonio telefon, ja ga u početku nisam čula, naravno, jer sam sušila kosu. I onda kad sam čula, onda sam se javila i kad je rekao čovjek, da, ja sam ga inače poznala po glasu, začudila sam se otkud mene on zove. A onda kad je počeo malo i okolisao, nije direktno mi rekao što je u pitanju, onda sam, kad je rekao u Dan, onda sam shvatila da je neka od nagrada, ali nisam u prvom trenutku ni pomislila da je ovaj stan. Ali onda sam pomislila, pa da, oni samo kad je stan zovu, kad je prva nagrada zovu, ne zovu za ove sporedne nagrade. A rekao, pa super, onda, ali daj da ja za svaki slučaj, da ja pitam, šta sam ja dobila? I on kaže, stan, jo, ja sam, presrećna sam bila, ali ne smijem to da je toliko emotivno da se eksponiram zato što imam slabo srce. I rekao, da meni srčka ne treba. I što da radim onda, bolje ja to da malo, da smanjim doživljaj. Pa imam kada da se veselim tome. I dobro, ono smo popričali. Ja sam se malo smirila i sad računam, ajde, neću mojima ništa još da govorim. Jer sad će oni svi da navale, to je previše opterećenja za mene. Moram malo da se smirim, da dođem k sebi, da shvatim što se stvarno dogodilo. I tako sam ja njima tek negdje oko 6 sati počela da javljam, da zovem jednu po jednu sina, čerku. Koga ste prvo nazvali? Ovoga sina što mi je u Podgorici. Aha, što vam je on rekao? On kaže, je li moguće, mama, je li moguće? Ali znao sam, kaže, ti toliko uporna si, uporno igraš, znao sam da ćeš da dobiješ nešto. A vjerujete li da sam ja imala predosjećaj? Aha. Da ću dobiti stan? Ne znam kako. A kako to? Ne znam. Evo, pa prošli put kad sam dobila u nagradu, ja sam rekla, svima sam rekla u kući, ja ću dobiti ovu nagradu. Kažu, otko znaš, vidite? Ne znam. Ja ne znam, imam neki predosjećaj. I sada sam imala predosjećaj i onda sam se pripremila u slučaju da me nazovete, da mi kažete da sam dobila stan, da ja burno ne reagujem, da ja budem smirena, staložena, da ne bi imala nekih problema zdravstvenih. I tako i bilo. Ja jesam se obradovala, naravno. Pa naravno. Da sam se obradovala, to je za mene bila vijest života, što se kaže. Jer tolike godine sam postanar, ne znam koliko sam stanova promijenila, koliko sam stanova očistila, problema koliko sam imala. I odjedan put dobijam svoj stan. Jeste, da sam ostarala više, ali dobro. Pa čovjek kad ostara, onda mu je najpotrebniji mir neki, i da ima udoban stan i život i sve, jer dok je mlad, on može da pretrpi, ali Boga mi kad dođe u godini koje sam ja, to malo teže ide. Kažete, ovo nije prva nagrada koju ste dobili od Dana? Ne, dobila sam, puno nagrada sam dobila od Dana. Ko prvu nagradu sam dobila komplet servis za ručavanje, to je prva nagrada bila. Onda ne mogu tačno se sjetim po redosledu, ali dobila sam, dva puta sam dobila fen za kosu, knjige sam dobijala nekoliko puta i sada sam dobila 6, ne 4 nego 6. Onda sam dobila paket vina jednom, paket piva,
prošle godine sam dobila isto 3 vaučera glavne nagrade i tako. Bilo je između tu nekih manjih, ali uglavnom sam dobijala, baš sam dobijala nagrade od Dana. I veoma sam zahvalna na to. Što znači da ste naš vjerni čitalac? Od početka, od prvoga dana. Kako je prvi dan, on počela je najava, ne znam na koju televiziju sam gledala, da izlazi, počinje ovaj novi broj, novina. Novina. E, ja rekao, super. I kad sam vidjela da izlazi Dan, još vidim ćirilica, sad ću ja to da čitam. I tako, počela sam od prvoga broja i do današnjeg dana. I u bolnici kad sam bila, pošto sam bila nekoliko puta u bolnici zbog srca, mene su djeca redovno donosila svaki dan da čitam. Tako nisam preskočila, ni jedan broj nisam preskočila, kao što nisam preskočila da gledam Novaka Đokovića. To mi je omiljeni sportista. Ako noću nema veze u kojoj je doba dana, da, noći da on igra, ja obavezno navijem sat, ustajem i gledam. Rekli ste da redovno čitate Dan? Da, redovno. Od prve do posljednje strane? Da, od prve do posljednje strane. A koje su vam strane možda najmilije? Gdje najviše potrošite vremena? Najviše sport. Sport? Da. To je rijetkost? Pa rijetkost, pogotovo za staru ženu. Ali ja sam bivša rukometašica. Aha. Ja sam se bavila u mladosti sa sportom i vezana sam, volim da pratim sport i volim da, bilo iz svih ovih sportova, volim da vidim kakvi su rezultati, kako, mislim, ne samo u Crnoj Gori, nego i u Srbiji, u čitavom svijetu šta se događa. Mm-hmm. Pratim, uglavnom pratim sport. I na televiziji, i u novinama. Aha. A osim sporta, koje su to strane, možda koje poslije sporta pogledate? Pa prvo pročitam ovaj dio. Aha. Sport je zadnji. Prvo pročitam sve što se događa u Crnoj Gori. Aktuelna situacija. Sve aktuelnosti što se u Crnoj Gori sve pročitam. I i na kraju, ne čitam, umrlice ne čitam. Ne gledam. Aha. I na kraju pročitam sport i to je to. Ali uglavnom pročitam sve od početka do kraja. Dan mi je interesantan. Jer ima baš sve ono što me interesuje, nađem u novinama. Mm-hmm. Tako da sam zadovoljna potpuno. Mm-hmm. A jeste čitali knjige koje ste dobili od nas? Pa ja imam te knjige. Mm-hmm. Ja sam kupila sve te, imam čitavu zbirku od Andrića. Čitavu zbirku. I onda sam to ste isto uz Dan kupovali, da. Tako? I ja sam pročitala sve te knjige. Neke sam pročitala po 2 puta jer sam čitala kad sam bila mlada. I sad sam ponovo, naprimjer, kao što je na Driniću prije i tako, to sam ponovo čitala. I onda ove sada knjige što sam dobila, dala sam snahi. Uh-huh. A ono što me zanima jeste, juče su vas zvali rođaci, prijatelji, kumovi i ostalo, da, komšije i ostalo. Šta su rekli? Presrećni su, svi su presrećni što sam ja to dobila, jer sam ja to zaslužila, sad ispada malo sebe da hvalim, ali sam ja previše dobra i humana osoba i da sam ja zaslužila tako nešto. Tako svi su mi to rekli. Mm-hmm. Sinoć ste slavili, je li tako? Da, do kasno. Aha. Do kasno je bilo slavlje i onda nismo mogli da spavamo, naravno. Ja inače se rano budim, ja sam rano ranilac. Ne mogu, vjerovatno u godinama sam i ne mogu, kada ne mogu da spavam dugo. Mm-hmm. I Ali niste mogli ni da zaspete, od uzbuđenja. Ne, nisam mogla ni da zaspete. Pa nije baš sve jedno dobiti stan. E, to je veliko. Pogotovo nekome ko je dugo postanar. To je kao grom iz vedra neba. Ja sam rođena u Peći. Moji su roditelji iz Banjana. Oni su, kad je bila ona kolonizacija, možda ste čitali o tome, neke su poslali na Kosovo, neke u Vojvodinu, moje roditelji su poslali na Kosovo. Uh-huh. I onda tamo smo mi svi rođeni na Kosovo. I onda je kako je ko odrastao, tako se selio i odlazio. Brat mi je najstariji bio u Beogradu, on je poginuo sa ženom i sa čerkom. Onda, mi smo većina u Crnoj Gori došli. Uh-huh. Jedna mi je sestra bila, ostala je bila kad je bilo bombardovanje, ostala je u Peć i umrla je od 55 godina. Je umrla.
Tako da smo mi većina ovih što smo živi, mi smo tu. U Podgorica, Tivat, Kotor, tu smo. I samo mi je sin moj u Ameriku i jedan unuk u Kanadu. Uh-huh. A vi imate koliko djece? Petoro. Tri uh-huh. sina i dve čerke. Živite sa jednom čerkom, je li tako? Ova nije udata. Ona uh-huh. živi sa mnom. Ova što je bila udata, pa razvedena, ona živi sama, ali ima odraslu djecu. Ovaj, njen je sin u Kanadu i čerka je tamo završila fakultet, pa je sad došla, mislila je zaposlit će se u Crnu Goru. Dobro, ne, vidjet će da je to malo teže ide, i, ali uglavnom došla je zbog mog. I ona, ovaj, ona živi u Kotoru. Uh-huh. Da li planirate možda da se selite za Podgoricu ili ostajete ovdje? Za sada sam tu, uh-huh. a ne isključujem mogućnost da idem. Pa tamo vam je dio porodice, pa da, možda... Da, da, uh-huh. ne isključuje mogućnost da idem i u Podgoricu. Uh-huh. Jer što se mene lično tiče, ja bih odmah pošla. Ali ne mogu, kažem, opet zbog čerke, jer ona ne može sama da plaća stan. Tako da ćemo, moramo nešto ćemo iskombinovati, vidjet ćemo što ćemo, kako ćemo, ali naravno ja neću stalno, pored stana da plaćam tuđi stan, nego ću naravno biti u svome stanu. Što biste poručili čitaocima dana, koji možda još nisu počeli da igraju ove naše nagradne igre? Pa poručila bi da igraju i da budu uporni, jer dan uvijek nagrađuje. I što je dan kao novina, kao novina je dobra. Ja zbog toga je čitam, jer su realni. I mislim, sve što me interesuje nađem u danu. Ne moram da gledam televiziju. Ja i ne volim da slušam vijesti, ne volim. Jer neka što, ovaj, što me nerviraju sa nekim stvarima koje nisu, znam da nisu to, da nije to istina. Ali oni uporno pričaju na televiziji, mene to toliko nervira i ja onda prestanem da gledam i pročitam novine i ja znam sve što se događa. Ove godine uz stan dijelili smo i vouchere od 4500 eura za opremanje stana. Super. Koliko će vam to značiti, ti voucheri? Mnogo, pa kako ja ne bi imala novca da opremim stan? Ja ne mogu s mojom penzijom, šta bih ja mogla da kupim, ništa. Mm-hmm. Znači, super, to mi je spas. Premit ću čitav stan. Mm-hmm. Super. Ne znam kako da kažem da sam toliko sam obradovana, toliko sam, osim što sam iznenađena da je mene to zadesila, ta sreća posle svih ovih godina muka, da ja dođem do stana bez para praktično, da mi neko mene časti, uglavnom ja čašćava. Uglavnom. Dobro. I ovaj, i dobro je. Ovog puta dan je častio vas. Ovoga puta je dan častio mene. Ja sam zahvalna danu. Ne znam koliko puta da ponovim da sam zahvalna do neba. Zahvalna sam danu. Mm-hmm. Se radujete što ćete sutra obići stan? Naravno. Je li jedva čekate? Jedva čekam. Ushićena sam, jedva čekam. Mm-hmm. I ponovo zahvaljujem danu, ne znam po koliko puta, baš su me usrećili. Hvala vama što ste naš vjerni čitalci. Hvala. I ovaj, uljepšali su mi život. Život. I olakšali. Da, da. Mm-hmm. Sad su meni svi odrasli, nema više... Svi imaju, jedino ova čerka što nije udata, mm-hmm. oni su svi obezbijeđeni, tako da ja sada mogu slobodno da odahnem. Sad imate svoj krov nad glavom. Eto, mi je bio cilj, čitao ovaj život, samo razmišljala o tome da mi je pa dva metra samo da je moje, da imam svoj krov nad glavom, konačno imam zahvaljujući dan. Dan je od oktobra, kada je počela velika nagradna igra, Dan ti poklanja stan i vaučere da ga opremiš sam, svakodnevno poklanjao knjige, sedmično vaučere za gorivo, mjesečno potrošačke korpe, ali i 10 glavnih nagrada, bicikla i trotinete. I tako smo stigli do najvrednije nagrade, stan u Podgorici. Čitajte Dan, jer Dan uvijek misli na vas.